Zahvaljujem se Radio Televiziji Srbije i gospodinu Jovanu Pavličiku, uredniku emisije Moj ljubimac, što je spoznao jednog odgajivača malinoa i došao danas da snimi emisiju o mojim psima i o meni kao ljubitelju životinja. Za sebe mogu da kažem da radim kao direktor Agrobanke filijale u Ćupriji i da mi je ovo druga ljubav. Prva ljubav mi je sport. Sportom sam se bavio dugo godina kao aktivni igrač dok sam bio mlad. U starije godinama sam aktivan fudbalski radnik. Uspešan sam bio predsednik fudbalskog kluba Jedinstvo i zato dobio dosta priznanja, a već po drugi put sam izabran za potpredsednika fudbalskog kluba OFK Beograd, gde sam i sad aktivan kao potpredsednik i u okviru mojih mogućnosti mislim da dajem doprinos uspešnom radu kluba. Inače, malinoima se bavim od 2004. godine, a od uvek je ovo dvorište i ova kuća bila puna pasa. Na kraju sam se odlučio i mislim da ću dok sam živ čuvati samo ovu rasu pasa, jer mislim da su psi koji odgovaraju mom temperamentu i mislim da su psi koji su i u privredne svrhe. Pre svega mislim na našu vojsku i policiju, jer smatram da trebamo slediti sve razvijene zemlje Evrope i sveta koji upotrebljavaju malinoe kao službene pse, jer su se pokazali kao izvanredni psi za sve namene u vojsci i policiji. Prvog malinoa sam nabavio 2004. godine iz Pančeva i to je bio pas Bex. Nažalost, on je uginuo na dresuri. Posle 8 meseci dresure mi je dresar javio da je uginuo, ali odmah iza toga sam nabavio kuju Jaru, koja je ćerka od trostrukog prvaka sveta u radu, Jagusa van Duventorea. Nabavio sam od gospođe Jelene Cerović, ovog puta bih koristio priliku da je puno pozdravim, koja je parinjen svoje kuje Tajge sa Jagusom van Duventoreo dovela kvalitet u Srbiji. Do tada u Srbiji nije postojao dobar kvalitet malinoa, međutim uvozom, parinjem njene ženke Tajge sa Jagusom i rođenjem štenaca je taj kvalitet malinoa u Srbiji porasao. Ja sam imao sreće da kupim Jaru, koja je izvanredna kuja i koja mi je do sada dala 4 legla, 43 štenaca, koja su sada širom Srbije. Nekoliko štenaca su izvezena u Hrvatsku, u Bosnu i Hercegovinu, na Kipru i tako dalje. Kasnije me je želja za čuvanje malinoa odvela dalje. Da bi popravio kvalitet još više, ja sam uvezao iz Holandije ovog psa Hierosa, koga vidite sada sa mnom, koji je iz jedne poznate odgajivačnice Perle de Turbiere, koja se bavi od ranih 60. godina uzgojom samo i isključivo radnih linija malinoa i parenjem Hierosa sa Jarom sam dobio dva legla i izvanredne radne pse koji, nažalost, još jedno mogu da kažem, nisu završili tamo gde treba, u vojsci i policiji, već kod ljubitelja pasa širom Srbije, a neki su završili i u inostranstvu. Ja iz svakog legla ostavim po jedno štene za sebi, tako da iz prvog legla imam jedno štene, iz trećeg legla imam jedno štene. Iz drugog legla sam takođe ostavio jednog mužjaka, koga sam čuvao do 7 meseci, ali na veliku želju paroha manastira Duboki potok na Kosovu, ja sam tog psa poklonio i imam stalne kontakte sa ocom Nikitom iz manastira Duboki potok. On se hvali, već taj pas ima i svoje potomstvo, nabavio sam im ženku. Tako da bi još jednom, ako budu gledali ovo, poželao sve najlepše i sa psom, a i njima sve najlepše u životu. Šta je to što me priviklo da čuvam baš ovu rasu pasa? Ja sam u mladosti čuvao i doge i boksere nemačke i američko-kanadske bele ovčare i mastife. Međutim, zaljubio sam se u ovu rasu pasa zbog njihovog karaktera. Šta karakteriše
tu rasu i koje su glavne osobine. A to je da su to veseli, druželjubivi psi, da su psi verni gospodaru, da su genetski odlični čuvari imovine i lica ljudi koji ih čuvaju. Za to ne treba nikakva dresura, a veoma lako se dresiraju. Upotrebljavaju se u svetu za različite namene, za pronalaženje droga, za pronalaženje eksploziva, mina, za pronalaženje ljudi, utopljenika, pronalaze ljude čak do 40 metara dubine, za pronalaženje ljudi koji su zatrpani ispod ruševina, zemljotresa ili u lavinama i tako dalje. Ja najviše čuvam malinoje iz sportskih razloga. Ja imam štenca iz prvog legla jare koji je položio ispit u radu i po jedan i veoma uspešan je u sportskim takmičenjima. Psi su neobično velike energije, psi koji traže širinu. Čak i ovo dvorište koje vidite na slici, a koje je dosta veliko, je za njih malo. Najprijatnije se osjećaju kada su u polju i kada trče. Čini se da su neumorni, da mogu da trče i 50 km i da se ne umore, a naravno to i meni koristi da moje svakodnevne obaveze i probleme koje imam na poslu na najbolji način izbacujem iz glave tako što uživam u njihovoj jurnjavi po poljima. U cilju propagiranja ove rase pasa, ja, iako mi nije baš to najprijatnije, često izlazim na izložbe da bi ljudi videli tu rasu pasa, jer mnogi i ne znaju i nisu ni čuli za tu rasu pasa. Tako da sam sa mojim psima osvojio dosta nagrada. Nijedan pas nije ocenjen ocenom ispod odličan. Imaju nekoliko caciba, caca, prvaka rase, drugi ili treći u UFC, jedan grupi i tako dalje. Mislim da ipak sve više i više vidim da ljudi tu rasu prihvataju i to vidim po oglasima u zovu, zbog toga što sve više i više vidim da se nude za prodaju, samo sad treba raditi na kvalitetu. Znači, rasa je već prihvaćena, rasa je već našla mesto u kinologiji Srbije, međutim, još jednom bi apelo samo na vojsku i policiju, mada imam interesovanja iz vojske za moje pse, ali iz policije za sad još uvek ne, da apsolutno tu rasu počinju da primenjuju na svim svojim radnim zadacima, jer su psi koji neverovatno brzo uče dresuru, a jedva čekaju posle da to što su naučili pokažu onima koji od njih očekuju određene zadatke. Sa zadovoljstvom gledaocima vaše emisije mogu da predstavim moje najnovije leglo. To je četvrto leglo od Jare. Znači, Jara Delta Sai ženka, čije ovo četvrto je. I leglo uparena je sa ovim psom koga sam uvezao iz Holandije, Kerosom. I štenci su stari 45 dana. Već su neki rezervisani. Štenci su dva put čišćeni od parazita. Vakcinisani su i vidite kako dobro izgledaju. Ovo bi sad hteo da pokažem našu ljubimicu. To je ljubimica moje supruge i mene. To je naša mala Milica koja je štene iz prethodnog legla i koja je bilo bolesno malo, zapušenje nos bilo, otranjeno je na cucli i mi smo je ostavili kao maskotu naše odgajivačnice, tako da bez nje praktično ne bi mogli da živimo. Ona je s nama bila i na moru i ponašala se kao pravi turista na moru. Milica je znači simbol naše odgajivačnice. Inače, ona isto iz kombinacije štenaca Herosa i Jare.